Dobar dan. Dobar dan Hvala i što ste vašim ovde. gledalcima. Kako ste se odlučili da citirate Disa u Skupštini? Pa zato što u toj pesmi koja je napisana pre 114 godina, nažalost, ima toliko tih stihova koji se mogu primeniti na vreme u kome danas živimo. Mogu da vam kažem da se dosta začudio, ali ima puno ljudi u Srbiji, i to obrazovani, koji nisu čuli za tu pesmu. Znači, nije sporno što mnogi poslanici Srpske napredne stranke nisu bili čuli, pa su dobacivali tokom te pesme, pa je neko viknuo, ma to je Dis, a oni opet ne razumiju, vjerojatno misle onaj hipermarket Dis ili nešto slično, ali ljudi zaista nisu čuli. Mislim da je razlog, mislim ovoga Orbanovog isto, to on bi on isto rekao da ovde sve bilo u redu. Posle te vaše emisije se Bilčik više puta izvinjavao i 4 puta je menio svoju izjavu. Zato što je bio pogrešno i citiran, između ostalog, iz ove emisije. Vladimir Bilčik je čovjek koji radi za Aleksandra Vučića. Mogu ja samo da završim, gospođo Gojgić, jednu stvar. Prekinuli ste me do sad već 10 puta. Pa da, ali znači, morate mi dozvoliti da jednu...